Pomaže Bog, dobri ljudi, 7. maj 2024. godina, utorak, spoljna temperatura 25 stepeni, krenuo sam do pošte da pošaljem neki koverat i sada ću da okrenem kameru da vidite kuda se krećem i da vam snimim kakve probleme mi osobe s invaliditetom imamo kada treba da obavimo osnovne kućne potrebe. Evo, kao i obično, video počinjemo tako što snimamo reklamu. E, sada krećemo ka pošti. Znači, ovaj prvi policajac ležeći kad se izađe iz dvorišta i ovo je drugi, a kada dolazite do udruženja, znači kod drugog ležećeg policajca, vidjet ćete i tu reklamu i tako dolazite do našeg udruženja i naših prostorija. Stepeni, ljudi, idealno vreme kad ovako ta vetrić i nadam se da ću sve da završim pre najavljenog ljuska. E, sada ne upada u kadar ova torbica, da malo, tako da podesimo kadar kako treba. I bilo bi dobro, ljudi, ako postoji neko ko bi mogao našem udruženju da donira dron i da ga podesim tako kad krenem, da dron leti iznad mene i da snima i skuter i putanju u kojem idem. To je bila dobra fora. I najverovatnije bi bio video još interesantniji. E sad, jedini problem bi bio, ljudi, kod tog drona mogo bi da snimam do odlaska do autobuske stanice, a onda bi morao da ga prizemljim. Mada kažu ljudi da nije teško rukovati sa tim dronovima. Postadoše neophodna aparat ili mali robot, više ne zna čovjek u šta da ga svrsta. Možda je najbolje reći bežični leteći objekat. E sad samo da skrenem ovde, ljudi, da bacim smeće. E sad je ovde, ljudi, kod nas zeznuto što nemamo one kontejnere za reciklaž. I onda bacat se bacate smeće, a ne reciklirate. To je veliki problem.
te puče sad kes. E, ljudi moji, ovo je strašno. Moram da priđem bliže, pukla kesa. Dobre, uspjeli smo. A i ove kese su čudo, ali dobro, bar su izdržale do kontejnera. I ništa nije, srećom se prosilo pored kontejnera, ali ima. Nama osobno s prioritetom bi bilo nezgodno da sad to skupljamo i da vraćamo, ali ljudi, nećete verovati, ima i zdravih ljudi koji tako tresno i neće da pokupe. E da, sad idemo ka školi. Ovo je četvrti policajac kod smo pošli. Znači, ovo je ulica Delove, evo da vidite. Ljudi koji parkiraju na trotoaru, moramo da idemo glavnom saobraćajnicom. Ovo nam je peti ležeći policajac ogroman. Za autobuse. Da, ljudi, nisam vam rekao. Oko 11 su me zvali. Nisam usao. Zamolio me predsjednik države. Aleksandar Vučić da dam podršku svim svoj, moram to da posluša predsjednika. Vidite kako bi ovdje trebalo, kako treba da izgleda lepo oboren trotoar. I tu bi čovjek mogao da se popne, ali su zato ovdje gore. Ovdje gore su napravili, vidite, strmi silazak. A i strmo je i nezgodno da se popnete na trotoar, zato što možete da vas nagne na stranu. Evo vidite ovdje, znači
bivate nagnuti na stranu, to je jako opasno. A i ovo sam postavio isto na TikToku, da ljudi vide Dolču i Džabanu. Ekstra naziv. E, sada ćete da vidite ovu našu staru poštu. Srećan te poznajem, gospođu koja radi u pošti. I iz prve ruke sam saznao da su odavno tražili prilaz za invalidska kolica i da se sanira pošta ili jedan deo zida u pošti je da se mogu uspio da se popio mleko. Ja sam da se popio za ovom prijateljicu da dođe. Evo vidite gde, kako je napukla pošta. Ovo je tako konac. Evo ljudi, završio sam u pošti. Sad moram da pazljivo siđem sa trotoara. Jako nezgodno ljudi silaziti na stranu i onda moram da ispravim skuter, da siđem pod pravim uglom, da se ne bi prevrnuo. E, uspio sam. E, sad idemo do Maxi diskonta. E, sada ćete da vidite, ljudi, kakav problem mi osobe sa invaliditetom imamo kad krenemo u shopping. I onda moramo da molimo potrošače. Jer zaista u ovom našem Maxi u Resniku da to treba da se obratite nekome od zaposlenih, uvek neki problem. Postavit ću kameru uključenu da vidite ima dosta automobila iza mene.
da je dobro što je napravljen prilaz za osobi u kolicima. I sada ćete vidjeti kako je teško otvoriti te frizidere. Zamolim da mi dohvatite mleko. E, vidite, samo oni guraju tamo skroz do kraja. Ovaj, to što duže traje. Ovo crveno, XXL. Da, vidite samo datum. Gore na pokolicu. Do 28. Pa to je to. Ima, evo ovdje, ako ne ću da stavite, još jedno mi dodajte. Isto vidite da li isto datum. Vidite u sredini ono tamo, e, to da li je tu. Sve to isto, da. E, stavite i to tu. E, puno vam hvala. Da li imaju onaj jogurt? Aha, imaju ovaj. Možete samo još ovaj jogurt da mi dodajte. Ovo je balans imuno, ovaj plavi, vidite tamo. 1% masno. Taj, taj. Njega redko kad ima. Ovo je do 15.5. dobro. Hvala puno. Časova 7 minuta, završio sam u Maxiju. Naišao mi je kum i pomogao mi je oko pakovanja i podizanja ove kompe. Pa ovako, idemo do skroz dobre pekare. Da molimo nekog od Desi. Evo, u shopping. Gura se nekad. Na ruči bi je na hokičare koji. Ako vidite, nema.
nema crnog hleba. Mada svi kažu da je to farba. Sad idemo zdravu hranu i uzmemo neke sitnice. I Boga mi, da, ja ipak požurim. Uskoro će kiša 100%. Petnaest časova, 18 minuta. Završio sam u zdravoj hrani i ljudi, Boga mi, moram da žurim kući da me ne uhvati pljusak. Podrumu. Samo da ne pade. Ako pljusne, sam da otvorim vrata iz skutera. E, dobar dan. Ima li vrnci negazirane? Zašto da vidim? Valjda neće da pjusne dok ne stignem kuću. Au. Kažu samo što nije. E pa to, to je problem. Valjda će da stignem. Ništa, samo vidi, molim te, ako možeš da mi uglaviš negde. Da ovo malo pomeriš nazad. To je jedino ovako, a? Ne, moramo ispred, moramo ispred da vam pomeri. Slobodno još da malo. Ima dovoljno da ga uglavi, e. To, odlično, odlično. Valjda ću stići kući pre nego što pljusne. 14.05. Možeš ti da sipeš. Ne, a hoćeš, izvinjam, ćeš šire grlo gore, kako, jel? Hvala. I'm okay, rekao da pitam. Stavi zvore. Tako. Dobro, nisam dugo vidjela. Treba mi neko vince. Može, što je ovo gore roze? Ovo? Da. Peri Kovačević. Ne, ovo ću to roze. Doviđenja komšinice, prijatno. Uspeli smo brzinski da kupimo. Thank you.
pomoć treba da stignemo kući pre pljuska. E to je problem, ljudi. Pre 3-4 godine sam ostao bez automobila. Ispao sam budala, ali to je, ljudi, dobar je lucu uvek. Ko je dobar? U današnje vreme je malte ne i lud. Zajmio sam automobil na nagovor mog brata, da je navodno taj njegov prijatelj vozio neke ministre, da je dobar čovek. I pravo da vam kažem, niti sam uzao ličnu kartu, niti ništa, baš sam ispao naivan. Deset dana je koristio automobil i iz zahvalnosti mi je dao 10.000 dinara i zamolio me da kao trebamo auto iz 5 dana, ali znate ono, kad je čovjek u krizi, kad mu treba novac, rekao, ako je već 10 dana koristio, a ništa nije uradio, valjda neće ni tih 5 dana. I nažalost nisam bio u pravu. Ljudi, on je u roku tih 5 dana slomio menjač, propastio motor, pomešao vodu i ulje, poznao šta je radio sa autom i navodno obećao da će da plati troškove, ali znao sam da odmah nema ništa od toga, jel, da bi se popravili automatski menjač i generalna motora, trebalo je, ljudi, minimum 3000 eur. Imao sam besplatno šlepovanje, pošto sam bio član neke firme koje bavi se transportom. Ja. Gde ste? E, čurda. Pa voa. Gde si, bre? Evo me. Ivan. Samo šljakaš nešto. A je, šta sad radiš? Pa evo neke police drndam. Svaka čast. Idem, bre, uvatit će me pljusak. Ajde. Vidimo se. Vidimo. E, Marija te pozdravila, moja sestra. E, oči. Ćao, ćao. Sprema se kiša, a? Dobro, ljudi. Kiflakis, bit će nevreme, a? Pa izgleda hoće. A, pa tačna je prognoza, popodne kažeš kao... Pravo, viš kako je tamo nešto siva, da, ja pa... sad Nikolu ispratio sivkasto doći. Pazi, uvek sa te strane, čim idu tamni oblaci, kaže, bit će čupavo. Pa jest, ali pazi, neverovatna stvar, baš sam, to mi jedan lik rekao, prognoza. Kaže, kad ide, kaže, s te strane od Novog Beograda, znaje da će da bude ludilo. I pazi, uvek je bio u pravu. Ali ne, da ti kažem, ono kad je duvala ona sila, od tuda je došla. S ove strane odavde. Pa više, bre, ništa, bi svi u Dubaj, svi u Dubaju, bre. Evo, samo najđe nosi, alpičku. Ovo, neko, veštački neko to radi, ajde, vidimo se. Ko zna šta radi? Čujemo se, vidimo se. Thank you.
Evo, ljudi, znači, ako želite da dođete na našeg udruženja, evo, drugi ležeći panduri, tu ste...